čovek svakog dana uništava njegovu okolinu. Prirodni resursi usled globalnog zagrevanja polako nestaju iz prirode. U osnovnoj školi Simeona Ranicki cijela nedelja je bila posvećena ekologiji. Učenici su imali prilike da se upoznaju na koji način možemo sačuvati našu životnu sredinu, a stečeno znanje se proveravalo na kvizu. Tokom ove nedelje sam naučio da ne treba zagađivati prirodu i naučio sam mnogo. Učili smo o proleću, šumama i vodama i rekama. Znamo što su šume bitne zato što one su fabrike kiselnika i kad bi ih sekli ne bi imali dovoljno kiselnika. Možemo da štitimo, da ne zagađujemo i da na ulice ne bacamo smeće, pošto nekim predmetima treba veoma duže da se rastvore u prirodi. Tokom nedelje učenici su svakodnevno imali aktivnosti vezane za ekologiju, od obeležavanja prvog dana proleća, dana šuma i voda, a sve sa ciljem da... Želimo da razvijemo tu neku ekološku svest kod njih, da shvate zašto je važno da štede vodu, da ne zagađuju okolinu, kolika je važnost bilja i drveća za našu okolinu. Kviz, eto, čisto malo da se zabave i da vide koliko su oni naučili tokom ove nedelje. U kvizu su učestvovali učenici nižih razreda, najbolji su dobili simbolične nagrade, štedljive sijalice, koje doprinose očuvanju energije, a samim tim i naše okoline.